Samo fali i društvo i bakš. Ništa više. Aj, ja i ti. Aj, molim te ovu. Ja bi volio, daj nešto me na brzinu. Evo, ovo će kodbore. Ja pišem, kemo ali volim kod će posjeti kod Ante Filipo. Familija Filipović. Familija Filipo, molim. Viš kako cijeli će tako, naspide ženu. Ej, kada. Ajde, oni svi sviraju. Samo još vlada nije. Vlada će dobiti. Vlada je popjela na već radina. Htio reći, neću da te gnjavim, ja ne mora prići, ali ovako ovo nije. Ali ne samo ovo, pazi, ja su...